Gledatelji i dragi gledatelji, večeras s nama u emisiji Lijepom našom i pripadnici hrvatskih oružanih snaga. To je klapa Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj. Čula bi se pisma iz daleka, čula bi se pisma iz daleka. Nima pušak, kaj su karabinke? Nima pušak, kaj su karabinke? Nima pušak, aj su karabinke. Ani cura, kaj su ogulinke. Ani cura, kaj su ogulinke.